A mi nastavljamo našu današnju temu. Sve veći broj mladih stupa u seksualni odnos veoma rano. Međutim, da li su pre svega toga dovoljno informisani o kontracepciji, zaštiti i da li znaju od čega sve treba da se čuvaju ili ipak to smatraju nevažnim, saznajemo u našoj narednoj priči. Upotreba zaštite tokom stupanja u odnos ne sprečava samo neželjenu trudnoću, nego predstavlja prevenciju od mnogih mogućih bolesti. Da li mladi imaju dovoljno svesti o tome koliko je kontracepcija bitna? Da je izuzetno bitna, ali pre toga što je bitna, bitno je prvo valjda se konsultovati sa lekarima da bi shvatili koja je najbolja za naše telo, pošto pre znanja kontraindikacija mislim da se ništa ne treba uzimati od hormonskih pilula ili nešto. Doduše, naravno, ne treba imati nikakve odnose bez zaštite, pre svega zbog trudnoće i posle, naravno, polnih bolesti. Mislim da je kontracepcija izuzetno bitna. Pre svega nije kontracepcija samo začeće, u pitanju začeće, nego isto tako i polno prenosive bolesti. U prvu ruku isto tako i HPV virusi, tako da po meni kontracepcija je tema koja treba da se pozabavimo danas. Mislim da je dosta zanemarena, pogotovo kada su momci u pitanju. Mislim da su generalno devojke obazrivije i bolje informisane i pažljivije što se tiče oralnih kontraceptiva, a i naravno ostalih prezervativa. Kontracepcija je prevencija koja čuva naše telo od raznih bolesti i oboljenja do kojih može vrlo lako doći. Nama najveću glavobolju, pod navodnim znacima, zadaju seksualno prenosive oboljenja. U ovom slučaju pod rednim brojem 1 onako boldovano, zadebljano kažemo humani papiloma virusi. Smatra se da negde je 80% prokuženosti između 20. i 25. godine, bilo da li je muški ili ženski pol u pitanju. I humani papiloma virusi se jako lako, jako brzo se prenose. Negde po različitoj literaturi čak i preko 200 subtipova humanog papiloma virusa postoji u našem okruženju. Većina mladih se odlučuje da izbegava zaštitu tokom polnog odnosa, a nas je zanimalo šta oni misle zbog čega se prezervativi zanemaruju. Mislim da više momci pritiskaju devojke više zbog osjećaja. Eto, to je nekako često, ali mislim da to ne treba čak ni u vezi sve dok ne bude neki dogovor. Statistički gledam, ajde, nije tako velika brojka, statistički neće mene i onda može naravno svakog, tako da mislim da prvo zbog sebe i onda radi drugog svi trebaju biti zaštićeni, ne samo u kontracepciji, generalno. Zbog zanemarivanja važnosti i zaštite u mnogo slučajeva dolazi do oboljenja kojeg partneri nisu ni svesni. Međutim, pre samih prezervativa, monogamija je ta koja nas čuva od neželjenih problema. Pored humanog papiloma virusa, mikourea, plazma, hlamidije, bakterijske infekcije, to su sve infekcije koje se mogu preneti seksualnim putem. Prezervativi nam čine zaštitu, ali ta zaštita mora biti iskren i nije samo na tome. Bitno je povesti računa da veze, naročito seksualne veze, treba da budu monogamne. Znači, u najvećoj ruku da sami sebe štitimo. Moramo biti edukovani da sami sebe zaštite. Ako znamo i verujemo partneru, samim tim ćemo tako biti zaštićeni. Nezaštićeni polni odnosi mogu dovesti do ozbiljnih problema kako kod žena, tako i kod muškaraca. Iz tog razloga struka preporučuje redovne preglede koji podrazumevaju odlazak kod ginekologa najmanje jednom puta godišnje.